Draga danas učimo o budućnosti. Šta je budućnost? Jeste nekad bili nervozni? Bila sam nekad nervozan, ja kažem mami, upali mi crtiće. Samo to kažem, hoću da upali mi crtiće. I mama kaže, to je nervoza. Kad ti plačeš i lupaš do gub. Na pot. Nervoza može biti kad neko se u nervozi pa bude nervozan. Ja kad se miklo se od Kene brata Veda ima 6 godina, s njim igrao futbal i 100 puta mu davao golove, a ja nikakav nisam dao go i uznervozio se. Dobar dan, draga djeca. Nervoza je kad se neko ljuti. Nervoza kad mi je tata ne da telefon i kad mama me da mi ne da čokoladu. Budućnost je da će biti nekad. Da ću u budućnost igra futbal. Ma očekujem da idem u školu. Budućnost je da budem ja futbalist. Da budem voliti biti fanins. Budućnost je da će ti se nešto desiti nekad. Da budem mama i onda će se vratiti kući i onda ću puniti sve kofere. Ja ću u budućnosti biti šef. Budućnost je kad zašiš zadnju školu i budeš doktor na pine. A budućnost je djevačka. Budućnost je kad se nikad nije to dogodilo. Kao kad idemo u budućnost. Vidimo se.